Dobro jutro. Dobro jutro. Rano je jutro, radnici vodovoda su došli, Trnjana se, ako bih, još nije probudila. U pravu ste. Biće za mesnu zajednicu sela Trnjane ovo, a i za gradski vodovod i kanalizaciju, dobar potez, jer u tom našem sokaku pogotovo, na svaki mesec dana su pravili intervenciju, zbog dotrajalosti cevi, sleganja zemljišta i tako dalje i tako dalje. Mislim da je ovo sad rešenje za jedan duži period, da pijemo zdravu ispravnu vodu i da nema pa tek isključija, tu imamo, čuvamo stoku, napajanje vodom i tako sve, dalje. Sve, ali bez vode ništa. Bez vode ništa, upravo ste. Reci mi, što se infrastrukture tiče, ovo, voda se zaokružuje. Trnjana je selo na domak Pirota, sve drugo imate. Šta nedostaje? Nedostaje nam kanalizacija. To nam je bolna tačka. Jeste razgovarali sa direktorom o planovima nekim? Jesmo, to unazad 2-3 godine, kada sam i ja još bio predsednik mesne zajednice i opština je bila u planu i projekat da nam plati. Međutim, stalo se na tome, dok će, šta će. Ja sam prvi za, recimo ga, ali... Šta kažu meštani? Obično to ima, neki hoće, neki neće. Ima nas i... Srpska posla. Je, upravo si, Nenade. Ima nas i takvi, ima nas i... A većina? Koji nisu za. Pa većina je za. Eno, poskržana je završeno. Jeste, pomoći deca koja su na stranu, jer u perspektivi da se vraćaju, da napuštaju gradove, mislim, da li kada se približe dane penzije ili... Ali, pre svega, evo, da pođete put ka Nišavik, da idu i naša deca i naši unuci, ruglo. Baca se smeće na sve strane i tako dalje i tako dalje. To je već ponašanje ljudi. I jeste, ali nemamo kom da ih prijavimo, jer oni da ima kanalizacija, ne bi oni mogli da sipaju vodu prljavu na sred ulice, da bacaju uz put pored asfalta i tako dalje i tako dalje. Međutim, da postanemo i mi, a valjda se postaje sa sprovođenjem kanalizacije u selu Trnjane, postajemo prigradsko naselje. Tako je. E onda bi razmišljali, jer nas samo treba pod džep. To nas jedino vadi i spašava. Inače, na lepo ponašanje, savjetovanje od toga, mislim da bar do sada, daj Bože da bude u budućnosti, da... Krenite sa direktorom u pregovore za iduću godinu, pa nadam se da će se Trnjanci složiti. Obećavam da ću da vršim i ja pritisak, jer, kažem ti, mi smo... Gde su nam koreni tu iz Trnje, premda sam ja rođen i živao u Nišu, školovao se i tako dalje, ali opredelio sam se za Trnjanu, a i za oni koji nisu opredeljeni, šta im fali? Da se uvede kanalizacija, da bude čista voda. I da se vraćaju ljudi na selo tako, i da rade na tako selo. Tako je, tako je. Infrastrukturu, oće neće, nije nam loša, putevi, pa smo i nasipali jesenas kad beše proletos. Ima i ovih, jeste, kako se zove, ovi putevi kroz njive. Tako je, za... Atarske putevi. Atarski putevi, jeste. Samo kada bi još za Trnjanu asfaltirali ovaj... prema, na ulaz Trnjane desno prema školi što izlazi, da bi izbacili saobraćaj iz Trnjanu. A to je isto bilo u planu, čini mi se, za povezivanje sa Krupac, ovaj atarski put, jer ludo voze. Da. Ludo krenite voze. U pregovore za iduću godinu, želim vam uspeh. Puno hvala i vama i obećavam da vršimo pritisak.